Danas pravimo brzo kondenzovano mlijeko, bukvalno za 5 minuta. Ja ga koristim leti za sladolede. Izmislit ću 1 do 2 kašike maslaca ili margarina sa 200 g mlijeka u prahu. Sto grama šećera. I sve ću preliti vrelom vodom. Ovako to izgleda. Kondenzovano mlijeko je gotovo bukvalno za 5 minuta, ide na hlađenje i može dugo da stoji u frižideru. Od njega najčešće pripremam sladolede ili neke sladoled torte, a vi možete da koristite za razne druge kolače koje vam je potrebno. Tako da, dragi moji, uživajte. Nadam se da vam se dopao današnji video i recept i nadam se da će vam biti od jako velike pomoći. Sve vas puno pozdravljam i ljubim. Pratite recepte i dalje. Ovih dana ćemo pripremiti jedan jako lep sladoled.